Divne vesti delimo sa vama. Beloglavi sup će od naredne godine ponovo krstariti sićevačkom klisurom. Tu je posljednji put viđen sredinom prošlog veka. Ovo je ideja Fondacije za zaštitu ptica grabljivica, koja je prethodno uspela da spasi izumiranje ove ptice. Pored mene je Slobodan Marković iz Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, divna vest. Pa sad ćemo prokomentarisati koliko je divno u stvari. Da, to je malo verovatno iz konteksta izvučeno sve to, međutim, beloglavi supovi su tu. Pošto zajedno i sa kolegama iz Bugarske i sa kolegama iz Hrvatske, također ptice sa Uvca koje su tagovane onim transmiterima, GPS transmiterima koje nose na leđima, beloglavi supovi prolaze tu, u prolazu s vremena na vreme i godišnje imamo po par ptica koje se tu zadržavaju kraće ili duže vreme. Međutim, to je svega po par dana. O vraćanju beloglavih populacije, beloglavih supova u sićevačku klisuru nije baš to sjajno. Zbog toga što nema nekih uslova, svi znamo sada da tamo ima velikih naselja, da ima velikih kamenoloma koji ugrožavaju prirodu. Možda ima više smisla raditi na ovim Svrljiškim planinama, na suvoj planini, međutim, baš isključivo u sićevačkoj klisuri to baš nema nekog mnogo smisla, plus zbog toga što tamo i stočarstvo gotovo da izumrava. Tako da tim pticama će trebati hrana, a sada da hranu donosimo čisto iz klanica, iz Niša, da bi eto imali te ptice tu, nije baš sjajno. Lepa je ideja, međutim, ja sam više za to i dalje, kao i većina stručnjaka, da se prave ta neka tačkasta mini hranilišta koja će biti na svakoj većoj planini. Dakle, hranom ih treba privući, ali to nije dovoljno. Pa, pazite, oni će, svako treba raditi sa ljudima na lokalu. U sićevačkoj klisuri smo izgubili mnoge vrste zbog toga što su ljudi ubijali te ptice, jer su im smetali da li zbog čuvanja kokošaka, da li zbog čuvanja golubova. Trovanje je velika opasnost za njih i ja sam siguran da tamo trovanje i dalje ima zbog toga što ima vukova. Treba prvo raditi na tome, na sprečavanju svega toga, pa tek onda razmišljati o vraćanju ptica. Pročitao sam ja i tu vest i vidio sam da se najavljuje neki povratak bradana, što je, ne znam, baš onako misao na imenica i nije baš realistično, iako će kolegi iz Bugarske vratiti u prirodu tu pticu sljedeće godine, posle sigurno 50 godina koliko je nema u ovim krajevima, možda čak i više. I moguće da će doći kod nas. Nažalost, ja se plašim da te ptice budu kod nas upravo zbog tih trovanja koje nisu previše česte zbog toga što ne znamo za njih. Međutim, ove ptice će nositi upravo te transmitere i u onog trenutka kada bilo koja od njih nastrada, znaćemo. E, upravo zbog toga se i pticama stavljaju ti transmiteri, da bi znali obim problema, da bi znali... Možemo da čujemo za neko ne znaju šta je to tačno, kako to funkcioniše, kako... GPS transmiter, da, to je jedan mali rančić koji se pticama stavlja na leđa. Bukvalno je kao ranac, stavlja se ispod krila i tako te veličine je. Apsolutno ne smeta pticama, ne smeta im ni u pronalaženju partnera, ni u rastu, ni u svemu, zbog toga što se upravo stavlja pticama koje su potpuno sazrele, čak i ukoliko se ugoje, postoji ta neko procent kaliranja tog ranca da ne smeta ptici uopšte. Neki su čak namešteni da mogu da spadnu posle nekog vremena, da prestanu da rade, da spadnu i onda ptica nastavlja svoj život normalno. Da, koliko se već dugo koriste ti transmiteri, koliko vam je sve to olakšalo vaš posao? Da, oni se koriste već decenijama širom Evrope, kod nas su malo dolaze kasnije, neka ekspanzija je poslednjih par godina. Pre svega zbog toga jedan taj transmiter košta par hiljada evra. Nije lako obezbediti sredstva, potrebno su također i dozvole i nadležnog ministarstva, i inspektorijata, i Zavoda za zaštitu prirode. Procedura je komplikovana i možda i treba tako da bude. Međutim, olakšalo je dosta zbog toga što znamo sada puno više o pticama. Nije baš jednostavno sad kao vidimo dvogledom neku pticu i kao ona je tu. Ovako znamo u svakom trenutku gde je, znamo njenu putanju, znamo gde se sele, gde lete, gde se hrane. I to će olakšati mnogo zbog zaštite i vrsta, ali zaštite i nekih područja.
Da, ali kada smo kod vraćanja beloglavog supa, da se vratimo na to, vi ste, ako se ne varam, ako je to tačna informacija, imali sličnu akciju na Staroj planini. Upravo tako, da. Kako je to izgledalo i da li je uspela ta akcija? Pa nekako, eto, odmah nakon te akcije došla ova akcija za vraćanje i to je od ljudi koji nisu iz ovih krajeva. Kada takve neke stvari dolaze od ljudi koji su iz Beograda, zapitajte se samo koliko oni su poznati. A zbog čega onda oni nisu pozvali vas? Vi, koliko vidim, niste u komunikaciji, niste u kontaktu. Pa jesmo, ali pravo da vam kažem, ne u nekom kako treba da budemo kontaktu. Donose se neke stvari na svoju ruku, ljudi se bune ovakvim informacijama. Da, pokrenuli smo tu stvar i ljudi sa lokala su saglasni sa tim. Ljudi u okolini Pirota i Dimitrovgrada, to su stočari koji imaju svoju stoku, oni su tamo žive i sve to rade i oni su spremni da ustupe hranu za hranilišta, oni su spremni da povećaju kapacitet turizma time, da olakšaju sebi zbog toga što onda te neke ostatke hrane neće morati da voze čak do Aleksinca, jer je tamo ta neka deponija na kojoj se sanira klanični otpad, dok u Nišu to jednostavno i toj okolini Niša nije, ja bih voleo iskreno, ali nije toliko lako i ja mislim da ne postoji tolika zainteresovana zajednice, pogotovo za neke takve stvari. Plus sve ono što sam na početku rekao i naseljenosti Sićevačke klisure naseljima i ljudima, onda stočarstvo tamo ne postoji. Također imamo i onaj veliki kamenolom koji svakako ugrožava prirodu tamo, a lešinari su neke ptice koje ne vole previše te buke, a tamo svako malo imate neku detonaciju koja ruši kamenje. Nažalost, mislim da zbog ovakvih informacija dolazi da se sad ljudi samo bune i da sada, eto, govori se o tome da će sledeće godine da se vrati. Pa jedino da uzmu neku na ulicu da uhvate i da je doteraju do ovde. Drugačije ne vidim način. Da, a šta ljudi kažu? Zbog čega se konkretno bune? Ne govorim da se bune kao nego su zbunjeni. Jer eto sada govorimo ovamo će se vraćati, ovamo će se vraćati. Neko govori da će se neke treće ptice vraćati. Jednostavno postoji neka loša komunikacija između ljudi koji se bave ovom temom i jednostavno treba da se napravi neki strateški plan u okviru i nadležnog ministarstva zajedno sa svim stručnjacima, fakultetima, organizacijama na nivou cele države i da se radi i da se uhvati korak sa državama u regionu. Jer eto, kolege iz Bugarske su daleko, daleko ispred nas. Zbog toga i ta priča na Staroj planini, zbog toga smo i pokrenuli tu priču, zbog toga što Bugari sa druge strane rade sjajne stvari. Kako su njihove metode? Zbog čega su bolji? Pa za početak imaju nepresušne izvore iz EU fondova koje koriste za inteligentne stvari i za vraćanje tih nekih ptica u stanište. Ja sam se šalio na tim gde su bili kolegi iz Bugarske, na tim radionicama u Dimitrovgradu, da je nama cilj ukoliko otvorimo hranilište na Staroj planini da ukrademo njihove ptice. Što jeste na kraju i činjenica, jer bi mi hranom privukli njihove ptice. One su, verujte mi, da se gnezde na svega 15-20 km od Srbije, od naše granice. Ovako neki poduhvat i pogotovo u nekom zaštićenom području u kome znamo da ima problema, ne bih se ja baš oslonio na to. Voleo bih da postoje taj katačkasta mikrohranilišta i onda da se vrate, jer su te ptice nedostaju u ovim krajevima. Nedostaje stočarstvo, ali to možemo nadomestiti nekim hranilištima. Mora se raditi sa lokalnim stanovništvom na sprečavanju trovanja, jer je to isto. Nikad nisu lešinari problem ni ptice. Nikad, 99% slučajeva, ali ljudima će smetati uvek lisice, smetat će im jazavci, bacat će otrov, a uvek će na leš otrovanog jazavca ili lisice doći prvo lešinar. Da, i koliko smo shvatili, presudna je ta saradnja sa lokalnim stanovništvom. Apsolutno mora, da bi bilo šta bilo drživo, lokalno stanovništvo mora da vidi svoj interes u tome i mora da bude apsolutno uključeno u sve to. Bilo kakve intervencije sa neke druge strane gde se ne radi sa lokalnim stanovništvom i onda se samo nametne ideja, nikad ne ispadne dobro. Da li ste možda zamišljali o nekim edukacijama, pa i o medijskoj
promociji, kako bi ti ljudi eto osvestili da su lešinari važni. Eto, vidimo i na vašoj majici, to su čistači prirode. Tako je, da. Apsolutno, mi smo konstantno u medijima i to sam vidio da bukvalno i čak i nadležno ministarstvo, svi zagovaraju te stvari. Ali jednostavno to treba pokazati ljudima i u praksi na terenu i ne samo o tome da li će oni imati sad čistiju zemlju ili vazduh. Jednostavno danas ljudi moraju znati da kako će imati neku ekonomsku dobit od svega toga. Kako, ukoliko te ptice budu tu, kako će se odraziti na njihov kvalitet života i ekonomski, ali i zdraviji život. Tako da i to je jako teško i mora se biti stalno na terenu. A kada ovakve ideje dođu nekako centralizovano i nekom padne na pamet da nešto radi, uvijek nastaje problem. Jer imamo i te slučajeve i u zapadnoj Srbiji gde su se pravile tako na pamet neke stvari, onda lokalno stanovništvo samo kaže, ali to nama smrdi, to nama dolaze psi lutalice, pa mislim, milion stvari. Da. I koji je vaš prvi odgovor kada neko tako nešto kaže? Prvi je uvijek je jako velika nervoza, zato što se radi nešto iz čiste sujete ponekad ili još gore iz čiste gluposti, ne razmišljajući na posljedice, a uvijek bih volio da se iskomunicira upravo sa nekim ko je tamo. Stacioniran sam u Nišu, ali sam često i u Pirotu, imamo i kolege tamo, imamo i prijatelji u Dimitrovgradu i svuda. Znamo otprilike šta ljudima treba, ali nikad u nijednom trenutku ne bi na svoju ruku bez da znamo da ima interesa za to tamo, za takve neke stvari, bez interesa lokalne zajednice nikada ne bi ulazili u neku takvu priču. Iako znamo da regionalno postoji interes za sve to, lokalna zajednica uvijek mora da kaže ono finalno da ili ne. Da li postoje neki podaci o tome koliko u Srbiji ima parova beloglavog supa? Da, postoje. Oni su kod nas gnezde za sada samo u zapadnoj Srbiji, ta kolonija stalno raste, zahvaljujući sjajnoj stvari koje se radi na Uvcu, gde bi opet bilo nemoguće raditi takve stvari bez države, jer država finansira taj tamo projekat koji traje već 20 godina, gde se stalno iznosi hrana tamo i onda je na Uvcu već populacija puna. Nema više mjesta za nove parove, onda se oni sele. Dolaze i u Trešnjicu, dolaze i na zapad, okolo Novog Pazara, okolina Sjenice. Ima dosta novih kolonija i neka procena negdje između 300 i 400 parova. Nažalost, to je vrsta koja je pred 50-60 godina bila široko rasprostranjena. Bila je u celoj Srbiji, bilo je na hiljade parova i jednostavno oni u istočnoj Srbiji se do sada nisu oporavili, nisu se ni vratili u odnosu na pre 60-70 godina. A gdje bi još bilo izvodljivo da se vrate? Ako to nije u Sićevu, da li je izvodljivo bar da bude to ovdje negdje na jugu Srbije? Apsolutno. Pre svega ja kada govorim o ovom jugu Srbije, tu su i Suva planina, i Svrljiške planine, Niševac je isto sjajno mesto, Đerdapska klisura je isto sjajno, mada ona više na istoku, Stara planina, Dukat planina, to su sve mesta gde su se te ptice nekad gnezdile. Oni su se gnezdile čak i na Fruškoj gori neko vreme, vidjeli su se stalno i u Beogradu i u Novom Sadu. Sada je to, eto, misao na imenici i ostalo neko sećanje nekih ljudi koji su tada bili živi. A kada smo kod Stare planine, tamo je zabeležena jedna jedinka crnog strvinara. Tako je. A vodio se kao iščezla vrsta. To je podatak i vest koju smo ja i kolega videli na terenu. Tog dana je bilo 12 tih jedinki. To smo saznali kasnije od kolega iz Bugarske, pošto je svaki crni strvinar kod njih se prati GPS telemetrijom. Upravo je to ta priča koju sam rekao zbog Stare planine. To su te ptice koje samo ukoliko stavimo hranilište tamo, oni će doći. Crnim strvinarima ne trebaju kamene litice kao beloglavim supovima, već im trebaju neke velike krošnje gde će napraviti to neko veliko gnezdo i samo izvor hrane. Oni su sve češće u Srbiji, zahvaljujući tome što su u Bugarskoj populacija raste, osnažuje se i ja mislim da se samo čeka trenutak kada će se prvi par nagnezditi u Srbiji. To je najbliže je to trenutno Uvac zbog stalno dostupne hrane. Međutim, mislim da nije sjajno stanište za njih i mislim da je Stara planina možda i bolje mjesto, ali tu eto nedostaje hrane. Tako da vidjet ćemo da li će
se na uvcu prvo uraditi nešto da se osnaži ili napravi neke veštačke platforme koje će omogućiti njima da se gnezde tamo. Ili ćemo mi prenapraviti na Staroj planini ili na bilo kojoj planini ovde u okolini veštačko hranilište koje će im omogućiti njima izvor hrane. A što je trenutno u fokusu Društvu za zaštitu i proučavanje ptica Srbije? Na čemu trenutno radite? Pa evo, sada je u fokus sledeće nedelje Evropski vikend posmatranja ptica. Da, eto, ne pričamo samo o vrstama, nego i o popularizaciji zaštite prirode. Imamo Evropski vikend posmatranja ptica. Imaćemo širom Srbije preko 30 izleta, besplatnih izleta za sve zainteresovane, gde će vodiči koji su poznavaoci ptica i prirode pokazati ljudima koje ptice mogu videti u okruženju, koje ptice mogu videti pored svoje kuće, gde su neka mesta okupljanja ptica na seobi i eto, poslati neku poruku zašto su ptice bitne i koje sve izazove one imaju na seobenom putu iz, na primer, Severne i Centralne Evrope i Mediterana pa sve do Afrike. Da, je vrlo zanimljivo i to će značiti baš zbog onoga o čemu smo malo pre pričali, da prorodi da svest kod ljudi o značaju različitih vrsta ptica. Tako da, pa ljudi su jako bitni i jako je bitno uključivati lokalnu zajednicu. Eto, mi smo završili sad i ovaj sveobuhvatni popis belih roda u Srbiji i obići celu Srbiju je nemoguće ukoliko nas ima 20, 30, 50, ali kad uključite sve ljude koji vole bele rode, to je jako olakšava stvar, jer će neko slikati telefonom i nama poslati, mi znati da tamo ima roda. Tako da smo popisali skoro 2000 gnezda u Srbiji i skoro 2000 parova u Srbiji sa preko 4800 mladunaca koji su ove godine se izlegli. Tako da, eto, mi imamo, ponosni smo što imamo, eto, oko 2000 parova kod nas i populacija raste i mi se nadamo da će takav trend da se nastavi ne samo sa belim rodama, već i sa ostalim pticama kod nas. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Dakle, eto, čuli smo da se beloglavi sup neće skoro vratiti kada je u pitanju Sićevo, ali kada je u pitanju jug Srbije, ima potencijala i ima nade i šanse ja, za to. Ja bih volio, eto, da me demantuju svi i da koliko sledećih godina imamo sve četiri vrste lešinara u Srbiji. Da, to bismo svi volali. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju.